Alo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Recite mi, zašto gornji dio Bora ne kitite? Gornji dio? Zato što nema više kuglica. Ima kuglica, samo bi ševa trebao gornji dio kitit. Ma jebe ti mater! Znaš kaj, pa rekli smo da nećemo psovat. Da. Ma treba... šta nećemo psovat? A treba u ozir... Odi se ti popni, jebem te u guzicu. Pederu jedan. Stankec. Kaj je? Dajem ti to politički. Čuj, oprostite što vas ševa, ševa, ovaj, vređa, ševa je mali, on pati zato što je mali, zato put, se razljutio. Kad bomo drugi put kitli, bomo zeli lojtru, znaš? Onda peš ševa gore do brka.